banane, kakao i ovsene pahuljice. Evo da vidite kako je ispao ovaj kolač. Pogledajte. Ako vas zanima kako sam napravio ovaj kolač, ostanite do kraja ovog video recepta i uživajte u istom. Evo što nam je potrebno za današnji recept. Imamo 2 zrele banane. Imamo nekih 50 grama čokolade, možda malo više, 1 šolja ovsenih pahuljica, imamo kakao, imamo prašak za pecivo, imamo malo soli i imamo mleko. I imamo malo putera ili maslaca za premazivanje ove posude. Prvo šta ćemo da uradimo? Stavit ćemo u jednu ovakvu posudu ove ovsene pahuljice, jednu ovu šolju. I sipat ćemo bukvalno malo više od 1 šolje mleka. Možete sipati toplo mleko da bi pre nabubrile ove pahuljice. Evo, ja ću sipati malo više od 1 šolje. To ćemo da ostavimo sad sa strane. Onda ćemo u drugu posudu da ubacimo ove banane. Evo ovako. Jednu, drugu. Sad ako volite baš slatko možete da ubacite i šećer. Dodatno kašiku 2, ja ne želim da ubacim šećer, tako da bit će samo ove banane. Evo ovako. Da. Umalo da zaboravim, trebaju nam i 2 kokošija jaja. Znači ubacit ćemo ovdje u ove banane. Zamalo da zaboravim. Evo ovako prvi put ja ovo pravim. Malo ćemo ovo da posolimo, znači vrlo malo. Ubacit ćemo 1 kašiku kakao. Evo, 2 kašike ću da ubacim. Neću da štedim na kakao, on je poprilično jeftin. I ubacit ćemo pola ovog praška za pecivo, ovo je 10 grama, ubacit ćemo znači 5 grama praška za pecivo. Ovako, otprilike, ovo je pola ove kesice. Sada ćemo ovo dobro da iznječimo i da sjedinimo. Evo ovako, kada smo ovo iznječili, ovu bananu i lepo sve sjedinili, sada ćemo ove ovsene pahuljice da ubacimo isto u ovu posudu. Sada ćemo sve to lepo da sjedinimo. Znači celokupnu ovu smesu. Evo kada smo ovo sve sjedinili, sada ćemo da uzmemo ovu posudu i premazat ćemo je ovako sa ovim maslacem. Ako nemate maslac, možete i sa običnim uljem. Evo ovako, lagano premažemo ovu posudu. Ovo što mi je ostalo, to ću da ubacim u ovu čokoladu. I tu ću da dodam još malo mleka. Evo ovako, to možete da otopite u mikrotalasnoj, ja ću to otapati na pari. Ali tu čokoladu ćemo malo kasnije da otopimo kad ovo bude pri kraju. Sada ćemo ovu smesu da izlijemo u ovu posudu. I ide u rernu na 190 stepeni narednih 45 do 50 minuta. Za to vreme, kada ovo bude pri samom kraju, istopite čokoladu, pa vidimo se kasnije. Evo kako ja topim čokoladu. Znači ovamo imam džezvu u koju sam sipao vodu, ovo sam stavio ovako na džezvu i tako topimo dok je ne istopimo. Ima to u jednom mom starom receptu. Evo, tako ja topim čokoladu. Evo nakon tačno 45 minuta, pogledajte kako izgleda ovo. Sada ćemo ovu otopljenu čokoladu da prespemo preko ovog kolača. Lagano. I da to premažemo. Evo ljudi, ovaj kolač je gotov. Sada ćemo da ga ostavimo da se malo pohladi, pa ćemo onda da ga probamo, degustiramo. Ako vam se svidao recept, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala.
Eto, vrlo lagano, brzo, sa par sastojaka možete napraviti ovako jednu lepu poslasticu. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata, puno pozdrava, carpija.